Ćao YouTuberi, ajmo sada da malo ulepšavamo liste, ne kroz HTML nego kroz CSS. Ovo ćemo pobrisati od prošle lekcije da se ne zbunjujemo, ovaj link ću isto pobrisati, napravit ćemo na brzinu jednu unordered listu. UL ID nek joj bude u CSS-u UL donja crta lista, zatvorimo tag, gore stavimo prva stavka li. Prva stavka, to ćemo na brzinu da uradimo, ovo ćemo prekopirati čisto da ima dva komada. Druga stavka, šta sam, aha, sevujemo, refreshujemo, da li to radi, radi. E sad, pitanje, kako možemo da menjamo ove defaultne, znači ispred stavke ove znake. Pošto je to unordered lista, onda nema smisla da bude 1, 2, 3 ili prvi, drugi, treći ili ABC, jednostavno unordered lista, za nju vam treba neki znak, a ne slovo. Kako to radimo? Otvorimo u CSS-u tarabu i pošto se radi o unordered listi, kucamo UL, pa taraba, pa šta smo rekli, kako se zove? UL lista, aha, UL lista, znači samo da pojasnim malo, pošto radimo preko ID-a, evo ga, ne preko klase nego preko ID-a, stavimo UL, zašto? Zato što je unordered lista, pa znak tarabe, zato što je ID, a nije klasa, i posle naziv za ID, to je u ovom slučaju UL donja crta lista. Dobro, i onda otvorimo zagrada i kažemo list style treba nam type i nek to da prebacimo u square, square, sam dobro otkucao, ne nisam, square, square, dobro, saveujemo i refreshujemo. Šta smo dobili? Dobili smo ništa zato što je ovo default. Da prebacimo square na circle, circle, refreshujemo i sad moramo da dobijemo nešto. Evo ga, znači sad smo dobili kružiće. To je kod unordered liste. Rekli smo, nema smisla da bude 1, 2, 3 kod unordered lista jer ona nije sređena po nikakvom redosledu. Nekom logičnom. E, ajmo sad recimo da napravimo jednu ordered listu, to jest listu po redosledu. Ovo ćemo da prebacimo u UL, ćemo prebacimo u OL i ovo ćemo da prebacimo u OL da ne moramo da kucamo ponovo i ovo ćemo da prebacimo u OL i ovo OL. E sad, pošto se radi o ovoj, kako se zove, što sam napisao, ovo lista, aha, pošto se radi o ordered listi, ne možemo da koristimo circle i square. To je za unordered. Sad nam treba neki red, znači koristit ćemo slova i koristit ćemo brojeve. Umjesto circle napisat ćemo upper roman, R-O-M-A-N-A, tačka zarez. Sejvujemo i sad ovdje moramo da dobijemo neki rezultat. E, cats, dvojka na rimskom. Isto tako upper roman možemo da zamenimo sa lower, tačka A, L, što sam pisao? ALPHA, lower alpha, refresh i idemo na AB. Znači provalili ste o čemu sam pričao. Unordered lista, za nju koristite circle i square, zato što kod nje nema reda. A za OL, to jest ordered listu, koristite lower alpha i upper roman. To je sasvim logično. E sad, koliko smo, 4 minuta, prešli smo. Ništa, skapirali ste šta vam treba za liste, to je list style type i u zavisnosti od liste stavljat ćete odgovarajući value, to jest vrednost. Vežbajte malo, evo, skoro 5 minuta. Ništa ljudi, vidimo se u sljedećem tutorialu.